gradilište. Baš smo dopunjavale inventar i spremale se za novu sezonu. Sve smo naporno radile. Možda čak i malo previše. Alex? Treba mi odmor. Odmor će morati da sačeka. Primetila sam neko čudno kupovanje zemlje na centralnoameričkoj obali. Mislim da naš stari prijatelj Nik Mutnik opet nešto muti. Zvuči kao pravi zadatak za Giselle i zelenu ekipu. Opal! Ametist! Topaz! Smaragd! Rubin! Idemo, zelena ekipo! Palme, more i pesak. To je za mene savršeno mesto za odmor. Kad bismo bile na odmoru? Pa mislim i onako je ovde sve u redu. Sad jeste, ali vidi. Nalazimo se usred mesta gde se gnezde morske kornjače. Pod peskom je sigurno na 1000 jaja. Odoše. Ovo će biti poslednje kornjače koje su se ovde izlegle. Izgleda da Nik Mutnik ima planove za ovu plažu. Moramo da zaustavimo onaj buldožer dok ne stigne do plaže. Prepusti to meni. Ovo bi trebalo da ih zatvori. Ajde, idemo. Svaka čast, zelena ekipo. Ova plaža je sačuvana za buduće generacije morskih kornjača. Nik Mutnik će morati da gradi hotel na drugom mestu. Mrzim ove zelene tinejdžerke. Vidi samo. Ako nekada i budemo imale vremena za odmor, morat ćemo da nađemo drugu plažu. Ova pripada kornjačama. Zdravo svima, ja sam Giselle. Svake godine širom sveta ljudi uzimaju sve više zemlje za svoje lične potrebe, zbog čega životinje imaju sve manje mesta za život. Kada im se prirodno stanište smanji ili uništi, životinje su često primorane da traže hranu u ljudskim naseljima, što može da bude opasno i za nas i za životinje. Ako želite da saznate kako da štitite staništa divljih životinja, idite na sajt Giselle i zelene ekipe i naučite još nešto o tome. Svi smo deo zelene ekipe. Idemo, zeleni!